Da, u okviru manifestacije Dani studenata, Studentski parlament Tehničkog fakulteta u Boru organizovao je studentski bal. U sali studentskog doma okupilo se više od 100 studenata i profesora sa Borskog fakulteta, ali i gostiju studenata koji tradicionalno dolaze iz drugih republika bivše Jugoslavije. Uz muziku, ples i razgovor proveli su večernje sate, a danas i sutra gosti će prisustvovati bogatom programu koji počinje u podne u amfiteatru predstavljanjem rada Tehničkog fakulteta u Boru, zatim izložbom u muzeju i tradicionalnom predstavom Skok preko kože u holu bioskopa Zvezda. A bit će organizovan i obilazak Bora i okoline, što predstavlja odličan vid promocije grada i borske visokoškolske ustanove. Dakle, eto, to je neki sažet pregled današnjih aktivnosti, a više o izložbi i prezentaciji projekta Smrt majke Jugovića večeras u Muzeju rudarstva i metalurgije od 19 sati. Ovoga jutra govorimo sa autorom Mihajlom Dragašom. Mihajlo, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, hvala. Evo, zaista još jedan projekat i lep povod da ti predstaviš svoj rad Boru i sugrađanima, ali i učestvuješ u obeležavanju Dana studenata. Da, tako je. Drago mi je što si pogodila da budem deo tog Dana studenata. Samim tim zato što sam studirao i završio animaciju na Fakultetu primjenjene umjetnosti i tokom tih studija sam stvarno stekao neku osnovu i bazu za rad na animiranom filmu, što se kasnije odrazilo u ovom projektu Smrt majke Jugovića. Tako da sam stekao dobru osnovu za jedan profesionalni pristup kasnije u samostalnom radu. Da. Držat ćemo još malo gledalce u neizvesnosti o kakvoj izložbi i kakvoj projekciji večeras je reč. A pre toga moram da te pitam, kako ti pamtiš studentske dane? Pa, naravno, kao studentski dan je jedan od najlepših perioda života. Tokom studija dosta vremena se provodio na fakultetu. To je i zahtevalo zato što se tamo nalazili te radionice, ateljeji. Naravno, što kažu, studiranje znači da se nešto produbi, neko znanje, da se dobro stekne, da se uđe duboko u materiju. I samim tim, taj period je ovako veoma značajan što se tiče poznanstava, prijatelja, i uopšte samog sticanja neke radne navike i stvarno jednog kvalitetnog odnosa prema radu. Da, specifično je i zaista retko fakultet primenjenih umetnosti, odsek animacije, malo ih zaista i upiše i završi, je li tako? Jeste. Mali broj studenta se prima na taj odsek, uopšte na mnoge odseke na fakultetu primenjenih umetnosti, tako da samim tim, ta ulaznica na fakultet je već jedan uspjeh, jedan stepenik, ali naravno tokom studija sve zavisi od samog studenta, koliko će on biti posvećen, koliko će istraživati, koliko će raditi. Dakle, na kraju završi, ima stvarno jednu bazu znanja koja može da bude stvarno kvalitetna. Da. I evo možda iz tvog ugla neka poruka studentima, pa ma kog fakulteta i odseka. Pa samo treba imati dobar balans, smatram da je tako. Naravno, ne treba preterivati ni u čemu, ali ipak treba znati šta je prioritet i kada se dobro organizuje čovjek i student, sve može da se postigne. Tako da to je iz nekog mog iskustva, iz nekog mog ugla najbolji pristup. Da. Ja verujem da si sjajnu poruku uputio studentima i evo da otkrijemo o kakvoj izložbi večeras je reč. To je izložba grafika, je li tako? Tako, u pitanju su te digitalne grafike. U suštini to je prezentacija tog projekta Smrt majke Jugovića. Napomenući da je taj projekat podržan od strane Filmskog centra Srbije. Produkcija je u sklopu Doma kulture Studentski grad. Eto, tu je baš gde sam i završio, to je gde sam živeo tokom studija u Beogradu. I projekat se zasniva, znači to je jedan animirani film koji je inspirisan motivima poeme Smrt majke Jugovića. Ali večeras je akcenat na taj vizuelni deo i na te digitalne grafike koje su proizašle iz celog tog filma. Da, večeras će biti i prezentacija filma, je li tako? Da. Odnosno projekta, kada će film u celosti moći da se pogleda? Pa film je još uvek u završnoj fazi.
to jest sada su neke samo stvari post produkcije i finese color korekcije, ali bit će projektovan čeras, određeni delovi i publika će moći da vidi kako sve to izgleda kao jedna audiovizualna celina to, formi tog animiranog filma. Da, ja moram da primetim i evo samim tim i pitam tebe kako si našao inspiraciju i kako inače nalaziš inspiraciju. Ovo nije tvoj prvi animirani film. Ti si bio naš gost kada je prvi film, je li tako, izrađen, također animirani, naravno odsek animacija. Reč je o filmu Iskon. Da, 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 tako, tako. I taj Iskon je film bio u suštini studentski rad, to je bio master rad. Tokom studija ta inspiracija je više bila neki vid introspekcije, sagledavanja nekih pitanja, sopstvene duše i nekog istraživanja s te možda neke psihološke strane, sve kroz neke vizualne metafore i neke moje lične ideje, inspiracije kroz muziku, poeziju, književnost. I samim tim kada sam završio sa tim studentskim delom, morao sam da krenem u taj jedan, ajde kažem, profesionalni vid, znači traženje producenata, traženje sredstava. A što se tiče same inspiracije, jednostavno, mnogi filmovi koje sam ovako sam posmatrao i na koje sam se ugledao su mi ukazali na taj put da mogu pronaći u književnosti mnogo zanimljivog, inspirativnog materijala. Ova pesma mi se nametnula kao jedan vid istraživanja koji sam radio posmatrajući i gledajući filmove autora kao što su Kurosawa ili Tarkovski, i gledajući kako su oni koristili te neke univerzalne ideje iz književnosti, na primjer. Kurosawa je se ugledao na Šekspira, na Dostojevskog, koristio neke njihove motive i onda kroz neku tu univerzalnu simboliku i kroz prizmu svoje kulture stvarao zaista originalne filmove. Tako sam došao na ideju da malo istražim našu književnost i kada sam naišao na pesmu Smrt majke Jugovića, znao sam da tu ima mnogo, mnogo potencijala da se ostvari nešto ovako što je na kraju izraslo u film Smrt majke Jugovića. Da, dovoljno materijala. E sada, kada bih te pitala da li možeš da uporediš, da li je lakše stvarati na osnovu nekog već umetničkog dela, bilo da je književnost ili neka druga umetnost u pitanju, ili je lakše praviti animirani film iz nekog psihološkog ugla? Da, pa, da li možeš da napraviš uopšte tu razliku? Podjednako je teško u suštini, zato što oba pristupa zahtevaju stvarno posvećenost. Sada, kada se radi s te neke, ajde kažem, psihološke strane, kada čovjek pokušava da analizira sebe kroz taj svoj rad ili da pronađe neki odgovor na neka pitanja koja ga muče, onda je možda mnogo otvoreniji ovako i mnogo više iskreniji u tom nekom izrazu. Ali ovako, s druge strane, pogotovo ako je pesma poput Smrt majke Jugovića toliko i poznata i toliko kvalitetna, onda to zahteva jednu mnogo veću odgovornost prema samom materijalu da se to ispoštuje, zato što većina ljudi poznaje tu pesmu i smatra jednom od najlepših poema naše narodne književnosti, onda treba ispuniti i ta očekivanja. Da. E sada, kada sa takvom jednom idejom kreneš u potragu za svim onim pratećim elementima i ljudima u smislu produkcije i svega ostalog, na kakav odjek nailaziš? Pa, za sada sam... S obzirom da to nije komercijalnog tipa, je li tako? Da, to je autorski animirani film. On je usmeren baš na festivale animacije, to jest kratke forme animacije. Za sada sam naišao na zaista dobar odziv i razumevanje te ideje i mnogim ljudima s kojima sam sarađivao se ta ideja dopala. I vidjeli su njoj nešto originalno opet i nešto savremeno. Znači, da se kroz taj savremeni medij oslika i oživi jedno delo koje već postoji koliko dugo vekova. Tako da, u suštini, jako pozitivno da sad. Ali to tek treba da krene po festivalskom životu. Prvo sam to htjela da pitam, da li je u planu neki festival i učestvovanje na njemu? Pa, u planu je, moram da pomenem, producent svog Milana Milosavljevića, u planu je da razradimo jedan dobar plan kako bi slali film, na koje festivale trebamo da šaljemo, prijavljujemo i da se nadamo najboljim da će to biti prikazano na što više festivala. U zemlji i inostranstvu. U zemlji i inostranstvu, naravno.
Da. Pa dobro, ja verujem da će biti uspeha i da ćeš svakako biti i tim povodom naš gost. Inače, ti želim zaista puno uspeha u daljem radu. I evo na kraju da podsjetimo, dakle, večeras u 19 sati u galeriji Muzeja rudarstva i metalurgije biće otvorena izložba i prezentacija projekta, reč je o animiranom filmu Smrt majke Jugovića. Mihajlo, hvala ti puno što si bio gost Budilice i očekujemo te uskoro. Hvala, također.